mediji jako malo pažnje obraćaju na bilo šta što je neka alternativa. Znači, mi smo samo jedan segment toga kao neki jazz muzičari. Ali, s druge strane, odavno smo to shvatili, tako da više se ni ne oslanjamo na to, nego radimo sami sa ljudima koji su isto tako entuzijasti kao i mi, a koji su organizatori kao i večeras. I na kraju se ti neki festivali, neki koncerti, neke gostovanja, neki klubski nastupi dešavaju. Ne mogu da kažem da je fantastično i da ne bi ništa menjao, ali s druge strane ne mogu više ni da kukam i da stalno pričam kako je sve grozno, jer od toga nema ništa.